Ponovo smo u Danu uživo. Da li je zabrana kretanja od 60 sati ugrozila prava građana ili je u vanrednom stanju takva mera opravdana zakonom? Sa kakvim se sve problemima građani susreću za Dan uživo govori ombudsman Zoran Pašalić. Dobrodošli. Dobrodošli i vi kod nas. Posle 60 sati koliko smo proveli kod kuće, odmah na početku pitanje, da li je u skladu sa svim zakonima ta odluka? Ima li kršenja prava u njenom sprovođenju? Pravo pitanje bi bilo da li na taj način su građani lišeni slobode, odnosno prvenstveno slobode kretanja. Prvo ono na što bi se pozvao, koji su mnogi isticali kao najznačajnije, s obzirom da smo mi potpisnici Evropske konvencije o ljudskim pravima. Član 15 je upravo član koji se odnosi na ovu vrstu prava i gde u članu 15 koji se praktično odnosi na odstupanje u vanrednim situacijama, kaže se u slučaju rata ili javne opasnosti koja preti opstanku nacije, mogu se derogirati određena prava. Ona prava koja se ne mogu derogirati, koja sam ja više puta isticao, to je pravo na život, zatim zabrana mučenja, zatim zabrana ropstva i prinudnog rada, kao i kažnjavanje samo na osnovu zakona se mora izvršiti. Što se tiče svih ovih principa koji postoji, koji su navedeni u članu 15 Evropske konvencije, mi nemamo kršenje prava građana, osim u onim situacijama kada bi to praktično se odnosilo na član 7, a to je pravo na suđenje, mada i tu u ovoj situaciji mi ne možemo videti konkretna prava koja se krše. Prava u postupku su pitanje i našeg preispitivanja i mi smo se obratili više puta Ministarstvu pravde sa svojim stavom. Pričat ćemo još o Skype suđenjima, o pritvorima za građane koji su prekršili samo izolaciju, ali sad moram da vas pitam, od uvođenja vanrednog stanja, zbog čega vam se građani najviše obraćaju? Ovo je vrlo dinamičan proces. Pitanja koje su nam građani postavljali su praktično se menjale iz dana u dan. Prva pitanja koje smo imali odnosili su se na prava iz radnih odnosa, ono što se najčešće naziva otpuštanjem radnika, zatim pravo žena koje imaju decu do 7 godina, koja oni prava imaju i koja im garantuje prava zakon. Posle toga, suština pitanja je bila na dolazak naših građana iz inostranstva, ne samo njihovo pravo da uđe u zemlju koja je neprikosnoveno i garantovano članom 39 Ustava Republike Srbije, već i njihovu smeštaj u, što bi rekli, karantinima ili u izolaciji na mestima gde oni imaju prebivalište ili boravište. Potom je bilo jedno od pitanja vrlo značajno, a to je transport naših građana iz zemalja u kome su se oni našli i gde je bilo potrebno da se oni praktično dovedu ili da se prebace u Republiku Srbiju. Ono što je najvažnije bilo nama, to je saradnja sa ombudsmanima iz regiona i ombudsmanima iz Evrope. Na početku karijere kritikovan sam dosta da sam insistirao na tim bilateralnim sporazumima. Pokazalo se da je to bio pravi jedini način. Često su međunarodna tela koja su praktično čine organizaciju ombudsmana kako Evrope, tako i sveta, davala kontradiktorna uputstva, tako da jedino na osnovu, ovom su se složili moje kolege iz regiona, tako da smo mi praktično u toj bilateralnoj saradnji uspeli da rešimo te probleme. U ovom trenutku osnovni i suštinski problem na kome radimo i sada, u ovom trenutku kada je počeo ovaj razgovor, to je pravo građana da se kreću u vreme zabrane kretanja u slučajima kada je neophodno njihovo kretanje da bi pomogli licima koja zaista ne mogu da se stari o sebi. Da li su u pitanju stare i invalidne lice? Kažem, stare i invalidne lice. Da li su u pitanju deca? Da li su u pitanju osobe sa autizmom? Da li su u pitanju teški bolesnici, ne od koronavirusa? To je pitanje koje mi u ovom trenutku rešavamo. Pre nekih 2 sata mi smo se obratili svim lokalnim samoupravama, kažem svim, bukvalno svim u Republici Srbiji i dobili smo negde oko trećine odgovora kada, u kojim situacijama se to dozvoljava, kada se ne dozvoljava, dali smo određena uputstva koja su normalno u skladu sa uputstvima koje su dala nadležna ministarstva i Vlada Republike Srbije, odnosno dali smo im podrobnija objašnjenja kako da ispune tu svoju obavezu. Sad, ono što je veoma važno, verovatno, građanima jeste u kojim situacijama, kažete, krši se radno pravo vrlo često, ljudi se zbog toga obraćaju, u kojim situacijama možete da pomognete? U svakoj situaciji možemo da pomognemo.
Ako ne možemo mi kao institucije da pomognemo, mi ćemo uputiti i skratiti put građanima prema onoj instituciji koja mora da im da pomoć. U slučaju da im ta institucija ne da pomoć, svaki građanin se obaveštava da se nama javi, odnosno da da povratnu informaciju kako bi mogli da na neki način izvršimo pritisak na tu instituciju da ispuni svoje obaveze. Kakva je situacija do sada? Evo, prošlo je mesec dana od uvođenja vanrednog stanja. Kažete, vi se obraćate nadležnim institucijama da pomognu, da vršite pritisak. Jesu se odazvale institucije neke vašim pozivima da se ispoštuju prava građana na koje se oni žale da su ugrožena? Većina jeste, ali određeni broj apsolutno nije i mi pokušamo da uspostavimo komunikaciju sa tim lokalnim samoupravama da izvršimo bukvalno pritisak, ne bi nam ispunili svoje obaveze. Te obaveze ne odnose se samo, kao što ste vi pomenuli, iz radnih odnosa. To su različite prava građana, prava tih osetljivih grupa. Pre tri dana smo upravo rešavali problem romske populacije. Sada nam je sedište naših aktivnosti ili suština naših aktivnosti na pravima onih osoba koje traže tuđu negu i pomoć i kojima ta pomoć mora biti pružena za mnogo kraće vreme nego što su 3 ili 4 dana, koliko je nemogućnost njihovih bližnjih da ih poseti da im tu pomoć pruža. Kada ste pomenuli ugrožene grupe, pre nego što vam postavim pitanje i kažete šta možete da učinite, čućemo izjavu Irene Živković iz udruženja Izbor postoji. Ona je majka 15-godišnjeg autističnog dečaka. Ona je za N1, za Novi dan, televizija N1, govorila o problemima sa kojima se suočava. Svako odstupanje od naučenog redosleda od tih redovnih radnji izaziva uznemirenje zavisno od težine autizma i od slučaja do slučaja. To može da bude samo blaža nervoza ili tuga, a isto tako može da dođe i do epinapada, do paničnih napada, do samopovređivanja, do agresivnosti prema svojim starocima, roditeljima. Dakle, moraju da imaju posebne dozvole u vremenu kada je na snazi zabrana kretanja. Zato što vi tim osobama, i deci i odraslim osobama, ne možete nikako da objasnite zašto oni ne mogu da izađu. Vlada Republike Srbije je otežala proceduru za decu sa većim teškoćama u razvoju najviše što je mogla. Ja mogu da vam kažem da u Francuskoj postoji obrazac koji se roditelji samo i štampaju kući, sami ga popune i ponesu dokumentaciju sa sobom i izađu kad god oni hoće. U Italiji je dovoljno da zavežu neku plavu vrpcu oko rukava ili na kolicima ili bilo gde drugde, niko ih ništa ne dira. A evo, donešeno je od Vlade Republike Srbije kao neka mera da se za posebne dozvole jave ljudi. Međutim, kategorije su, kada se to prevede, to su sve ljudi koji pružaju socijalnu zaštitu, koji imaju direktan ugovor sa tom decom, ili odnosno sa roditeljima. Dobre. Tu podrazumevam personalne asistente, lične pratioce, znači nego trećeg lica. To je bio veliki problem sa samog početka, da. Mnogo udruženja i ja lično pozivali smo roditelje da se prijave, iako nije precizirano za roditelje da li oni imaju posebne dozvole. U mnogim gradovima su roditelji vraćeni iz gradskih uprava, rečeno im je, i opštinskih uprava, rečeno im je da oni nemaju ta prava. Negde su prikupili dokumentaciju. Proces je toliko komplikovan i dug da prosto je nešto neverovatno. Čuli smo Irenu Živković iz udruženja Izbor postoji o problemima osoba sa autizmom. Sada ćemo se vratiti razgovoru sa ombudsmanom Zoranom Pašalićem. Gospodine Pašaliću, čuli ste kakve probleme imaju roditelji dece sa autizmom. Da li možete išta da učinite da se ubrza donošenje odluke koje će omogućiti ovim ljudima da se vrate toj dnevnoj rutini koja je neophodna da bi takve osobe nastavili normalan život? Mi smo već mnogo učinili, a možemo da učinimo i do kraja. Znači da nam se svako pojedinačno obrati, mi radimo i pojedinačne slučaje. Dovoljno da vam kažem da je preko 250 obraćanja, što telefonom, i preko 100 mailovima, da ne govorimo o ovim drugim konsultacijama telefonskim, i uglavnom, pored nekih, da kažem, sistemskih problema, mi rešavamo i ove pojedinačne. Ako je problem u nekoj opštini, ako opština tumači na način koji je protivno onome što su uputstva Ministarstva za rad, mi onda dajemo objašnjenja i upućujemo na
ona je nadležna institucija koju morate dozvolu da daju. Da li roditelji mogu da dobiju tu dozvolu za izlazak ili samo personalni asistenti, kako smo čuli od Irene? Mogu i roditelji, izvinite što vas prekidam, mogu i roditelji da dobiju, mogu da dobiju sva ona lica koja se o tim licima brinu. Znači, oni koji se staraju o tim licima, nisu to samo deca sa autizmom. To su one osobe koje sam i naveo, znači teški invalidi. Osobe koje zaista imaju problem da mogu svakodnevno da žive i obavljaju određene funkcije sami. E sad prelazimo na nove teme i nove probleme, nažalost, koji su proistekli iz vanrednog stanja. Velika se prašina digla zbog pacijenata smeštenih u privremene bolnice. Mnogi su ogorčeni iz raznih razloga. Vi ste obilazili neka od tih mesta. Na šta se žale građani koji su tamo i kako možete da im pomognete? Ne neka, mi smo obišli gotovo sva mesta. I uglavnom su se žalili na smeštaj. Ono što smo mi gledali što nam je bilo najbitnije, a to je da li su epidemiološko higijenski uslovi ispunjeni, da ne dođe u kontakt zaražena osoba sa zdravom osobom, te zdrave osobe mogu biti i osobe koje se nalaze u privremenim bolnicama, kao i što je zdravstveno osoblje koje mora u svakom slučaju ostati zdravo, da bi pomogla tim ljudima. Ono što su nam se žalili, to je na karakter smeštaja, neki su se žalili na održavanje lične higijene, to smo dali uputstva i to je rešeno i na sajmu, u Čajru je to bilo unapred rešeno, i ono što nam je bilo vrlo značajno, a to je komunikacija tih osoba sa svojim svetom. Iz tih razloga sam obavio konsultacije i sa direktorom kliničkog centra Niš i sa osobama koje brinu o ovoj problematici i taj problem je, po onima što smo mi informisani, rešen na taj način što postoje posebni timovi koji obaveštavaju porodice, lica koje se nalaze u takvom, izvinite, nezavisnom smeštaju, u privremenim bolnicama ili bolnicama, da dobiju potrebno obaveštenje i obaveštenja koje traže. Gospodine Pašaliću, pričali smo o kršenju radnog prava. Često se zaposleni žale da nemaju adekvatnu zaštitu. Videli smo čak i bili protesta u nekim fabrikama. Da nije proces rada prilagođen epidemiji i novim uslovima. Da li ste obilazili te fabrike i kakva je situacija? Ne možemo da obilazimo fabrike jer mi nemamo po zakonu pravo da kontrolišemo fabrike, odnosno da kontrolišemo takvu vrstu mesta. Ali smo imali konsultacije, ako konkretno mislite na situaciju koja se desila u Rači ili u drugim gradovima, mi smo u tim situacijama reagovali. Inspekcija rada je uradila što je uradila i bit ćemo obavešteni u tome, svakako da ćemo celu tu situaciju pratiti. Šta može poslodavca, nesavesnog poslodavca, da natera da primeni sve potrebne mere? Nažalost, pokazalo se da su te neke mere prinude najdelotvornije, mada smo mi uvek bili protiv toga. Mi smo smatrali da je jednostavno osjećaj u ovakvoj situaciji, koja je stvarno ozbiljno teška situacija, osjećaj solidarnosti pre svega bitan, ali tamo gde on je zakazao i gde se budu naravno. E sad, takođe jedna aktuelna tema tiče se medija i novinara. Pričamo o tome da su konferencije za novinare kriznog štaba zapravo zatvorene za novinare. Novinare lično ne mogu da prisustvuju, šalju pitanja mailovima. Da li je to ugrožavanje prava javnosti da bude informisana i prava novinara da rade svoj posao kako treba? Vidite, više puta sam isticao da je pravo javnosti, svakako novinara koji praktično informišu javnost o tome da daju tačno, pravovremeno i jasnu informaciju, suština prava na informisanost i proklamovana i ustavnim zakonima i konvencijama. Ako je takva situacija da se novine malo skraćuju odgovori na određena pitanja, to je jedno pitanje i tu možemo govoriti o ovoj temi koju ste rekli. A ako se tiče same organizacije takvih skupova, to je stvar do organizatora i organizator najbolje zna da li su te mere koje se preuzimaju mere radi očuvanja bezbednosti svih učesnika na takvim mestima, odnosno u takvim konferencijama. Mi u ovom trenutku ne možemo da znamo da li su dati odgovori na sva pitanja, ali ne postoji mogućnost potpitanja. Znači, i to je jedan od većih problema. Znate, ako vam neko da nejasan odgovor i neodređen, onda novinar koji nije tu ne može postaviti potpitanje da bi se stvar razjasnila. To je već pitanje tehnike i onoga kako se uzima nečija izjava. Institucija zaštitnika građana je uvek odgovarala na sva pitanja i na potpitanja. A svako ko se javnim poslom bavi, svakako će odlučiti kako će se pritom organizovati. Gospodine Pašaliću, hvala vam što ste odvojili vreme za Dan uživo.